Naš gost danas, gospodin Veselin Dželetović, autor, pesnik, novinar i predsjednik Udruženja poeta, i koji nas je dočekao u ovom lepom prostoru njegovog udruženja. Gospodine Dželetoviću, dobar dan i hvala vam na gostoprimstvu. Dobrodošli, dobar dan i vam. Hvala. Naravno, ja mislim da je svima jasno razlog naše posete, iako ste vi jedan veoma plodan autor i odličan pesnik, ako smem da primetim, ono po čemu ste najpoznatiji, to je tragična poema, a kasnije i roman Srpsko srce Johanovo. Malo ćemo kasnije više o tome, ali ono što mene zanima kao čoveka, to je da li ste se ikad zapitali zašto ste baš vi izabrani da budete medijum koji prenosi tu, ja bih rekao, epsku priču i možda najtragičniju priču ovoga vremena? Pa eto, baš zato sam si nasmijao što si ja često puta to pitam. Baš to kažete, taj medij, jer jednostavno ja sam pesnik. Znači, napisao sam tu jednu običnu pesmu, tako da kažemo, koja se evo pretočila u taj roman koji je doživao 14 izdanja, preveden na mnogo jezika i preko 350 promocija tog romana koje je bilo, i uistinu se često puta zapitam da li je to moguće da neko dobije tako neki zadatak da svedoči o nečemu, jer jednostavno ovo je postalo kao taj zadatak, to svedočanstvo. I što više to radim, što više tih stvari neobjašnjenih meni koje se događaju u vezi tog romana, meni se jednostavno otvaraju sva vrata što se tiče njega. Znači, prevodi sami stižu, ljudi mi donose scenarije ovde. Ja ne znam koliko ima pesama napisanih zbog te poeme. Jednostavno, kogod se susreo sa tom temom, on je bio nateran da dela nešto. Znači, ili da mi donese prevod, ili da napiše nešto. Znači, kao da se ta istina sve više i više širi. I jednostavno, milo mi je što ste to primetili, ja se često puta pitam da nije to to. Izgleda je to to, izgleda je ta činjenica tih promocija i širenja te istine, i ako Bog da, i ovog svetskog filma koji ja žarko sanjam i koji znam da ćemo snimiti sigurno, mislim da je sve to jedan deo te misije o kojoj vi pričate. Meni je na tim promocijama, nakon promocije, prišlo mnogo ljudi i oni su mi rekli: hvala što ste nam vratili veru da nismo izgubili Kosovo i Metohiju. I upravo mislim da je to ta priča koju ste pomenuli, da je to vraćanje te vere i širenje te istine o stradanju srpskog naroda. Davno sam pročitao tu pesmu, poemu zapravo, i jednostavno od onda ona je ostala negde zabilježena u mozgu. Ona je ostala kao zaista jedno užasno i stravično svjedočanstvo vremena u kome živimo. Ali sa druge strane, ona se meni čini puno neke simbolike, iako je ona apsolutno istinita. Da li bi nekako mogli da postavimo to dete, tog malog Milana, kao simbol stradanja jednog naroda, jer nekako mi kroz njegovu sudbinu bi mogli, čini mi se, da ogledamo sudbinu ovoga naroda u celini. Gubitak roditelja... Pa da, ali vidite, zašto sudbina jednog naroda? Sudbina jednog naroda se rešava u tim velikim prelomnim momentima. Ratovi koji su... ti drznici koji su udarali stalno na nas, ono što bih ja istakao u celoj ovoj priči, i možda da bude simbolika u drugome, da je to priča o jednoj porodici srpskoj koja je stradala u doba mira. I meni je to najvažnije u celoj priči. Da je ta porodica o kojoj ja pišem, ta simbolika koju kažete stradanja, da se dešavala u doba mira pred očima cele međunarodne zajednice.
Znate, nije to ratni vihor, pa da odnese ko zna šta. I ti zlikovci koji su učinili da nestane ta porodica, da strada, ti zlikovci, koliko god kaznu treba da nose, toliko treba da ponese i međunarodna zajednica, koja dozvola da se to radi pred njenim očima. Jer znate, oni kad su pravdu prognali svojih zemalja tamo, nama su je doneli ovde, da je čine u vidu umnika i umprafora i kvora. I ti ljudi koji su došli tu, na teritoriji okupiranog Kosova i Metohije, oni su trebali da brane srpski narod. Oni od kad su došli, dogodila se najveća zverstva na srpski narod. To su bili tamo logori pod otvorenim nebom, to niko neće da kaže. Zamislite bodljikave žice oko poslednje porodice u srpskom selu, kojih nema više, koje čuva straža. Zamislite naše manastire koji su opasani bodljikavom žicom. To je sve u doba mira, pred očima međunarodne zajednice. I to je, znači, simbolika stradanja srpskog naroda koju je međunarodna zajednica dozvolila. I koja je učestvovala u svemu tom. Pa da mi nismo stradali možda ponajviše u tim mirnim godinama i kao narod. I najveća zla su nam se dešavala. Naravno, u ratu se gine, ali u tim, često mi kažemo, dobijamo vojnički, a gubimo to kasnije, sve što smo stekli, u stvari, gubimo u tom, kako vi kažete, doba mira. To je stradanje u doba rata, a gubljenje u doba mira. 250.000 Srba je otišlo u doba mira. Tako je. Pred očima, 17. mart se dogodio pred očima celog sveta. Niko nije reagovao na to. Država Srbija nije reagovala na to. Gledali smo, znači, kako proteruju našu braću i sestre sa svojih ognjišta. I ceo svet je to gledao. I to je dokaz njima da mogu da rade sa Srbima šta god žele. Oni su tako i shvatili to. A da li mogu zaista da rade šta god žele? Pa ne mogu, znate, Srbi su takav narod. Srbi su narod koji ćuti, trpi i prašta. Mi smo sve oprostili šta nam se događalo kroz istoriju, ali jednostavno kad baš dođe dotle, kad ugori do nokata, onda ustaje taj srpski vojnik i jednostavno nema onda sile koja može da prođe tuda. Ali kažem, mnogo smo platili zbog svega toga. Milioni i milioni srpskih glava su pale. Vi ste upoznali gospodina Johana Wagnera, ako sam dobro razumio. Pa vidite, ni Milan, ni Johan Wagner, to sve izmišljene imena. Znači, ja nisam želeo da jednu porodicu koja je stradala toliko da još više uvlačim da strada i danas. I taj Nemac koji se takođe ne zove Johan, on je meni još tada, morate shvatiti o čemu se ovde radi. Ovde se radi da je ta poema napisana 2006. godine. Znači, posle svih tih susreta kada se on sprema da usvoji to dete, i on čim je usvojio dete, on je meni rekao da je on svoju priču završio, što se nas tiče, jednostavno dobio je to što želi. I baš iz tih razloga, da ne bi bilo ili osvete neke ili povlačenja po sudovima, ja sam to prebacio, sva imena, znači dao sam drugačija, mesta nisu, znači, ta o kojima se piše u romanu, ali jednostavno, mnogo imate takvih mesta, znate, mi kad smo davali podatke Eulex u komisiji koja je upravo bila ovde kod nas, da snimi taj deo. Kada smo dali te podatke, ja sam tek onda postao svestan da je bilo mnogo, mnogo više stravičnih slučajeva od ovog o kome sam ja pisao. Onda na kraju krajeva, Marjelina Veka i ja, kad smo nakon objavljivanja naše knjige, ona je pisala, ne znam da li znate knjigu o Danielu, o Francuzu, o kojoj je pravo ime, o Francuzu koji nosi srce Srbina sa Kosova i Metohije. Mi smo došli posle u dodiru sa tim udruženjima kidnapovanih i nestalih do činjenice da 300 Srba je stradalo kao žrtve trgovine organima. Dokaza za koje postoje. A indice su da je 1200 do 2500. Tako da je to
je samo jedna od priča stradanja srpskog naroda. Ali ja kažem, jedna od priča koja se dešavala pred svima nama, koji su svi mediji prenosili, mi smo jednostavno iz udobnih fotelja gledali i posmatrali šta se tamo dešava. Moje pitanje je sledeće, a to je da li je Johan postao bolji čovek nakon toga što je primio srpsko srce, ako sam ja dobro razumeo iz te priče, negde i jeste, nadogradio sebe, i da li, ako to posmatramo šire, da li mi danas zapravo moramo, odnosno, da li je potreba da... Da li je misija Srbije danas, da tako kažem, da to Evropi daje svoje srce, svoju dušu, da bi ona postala bolja? Tu sam negde video paralelu. Pa vidite, ne mogu da kažem da li je čovek postao bolji, pošto ja tog čoveka i nisam poznavao, ja sam samo s njim posle obavljao neke razgovore, ali sama činjenica da znate da umirete, i znate da vam je preostalo 2 godine života. I znate da ste to uspeli da prebrodite zahvaljujući nečijem srcu. Samo ta činjenica govori da ste vi taj život ceniti i gledati drugačije nego do tog momenta. Tako da sigurno u tom delu priče je on postao bolji čovek, a sad da li to srce nosi sa sobom i neka sećanja. Meni su mnogi sveštenici rekli da je to tačno, da čovjek pred Boga izlazi sa sećanjem srca. Poznajući Jovana, mogu da kažem da sigurno sa takvim srcem je mogao da bude bolji čovjek. Ali iz svega ovog navedeno kažem da sigurno takvi ljudi mnogo više cene život i mnogo više cene sve što se dešava oko njih. A pogotovo ljude koji, zahvaljujući kojima su živi, u ovoj varijanti kad je uspeo čovjek da sazna ko je taj čovjek. Ja mislim da većina njih i ne zna čije srce nose. Upravo moje pitanje je da nije usud ovoga naroda da evo mi sada na jedan izvestan način dajući cvet ovog naroda, ali imamo nekih svake godine 40 do 60.000 ljudi, to mladih, dece koje odlazi odavde, da mi oplemenjujemo na taj način tu Evropu, da svojom žrtvom ponovo u miru, kako vi kažete, jednostavno oplemenjujemo i oživljavamo tu Evropu koja je dostigla neki stepen dekadencije. Pa normalno, pazite, u tom Otomanskom carstvu ti janjičari uglavnom su Srbi bili to dobro što su oni imali, znači tu dušu i tu pamet. A nije slučajno što ovako mala zemlja daje tako velika imena. Pogledajte vi sve šta je ova mala zemlja iznedrila i dala, i sigurno će se oplemeniti taj deo sveta, pogotovo što danas mi više kao janičari su nekad uzimali decu malu, mi danas im dajemo jednostavno gotovi školovane ljude koji su već izuzetno obrazovani, i uglavnom ti ljudi koji imaju u sebi toliko znanja i toliko talenta uglavnom vide da ovde nemaju šansu da se dokažu, da iskažu sve svoje potencijale i mogućnosti, i zbog toga jednostavno odlaze van Srbije. Ja se samo nadam i molim Boga da će se možda i vratiti nekad, međutim dosadašnje iskustva pokazuju da je ta asimilacija učinila svoje. Evo, po mojim putovanjima nekim koje sam imao po Nemačkoj, po Austriji, Italiji, video sam da tamo već dolazi sada ta treća generacija školovanih ljudi koji su državni tužioci čak tamo na velikim funkcijama, ali sam isto tako shvatio da neće da se vraće više u Srbiju. I ono što je još pogubno po nas, što sam primetio na tim promocijama, je da je u većini sela, da je u Srbiji zamuklo i kolevka i većina sela. Obilazeći Srbiju kroz te promocije, verujte mi, stekao sam tu stravičnu sliku. Imate mesta po 2, 3, 4, 5 hiljada
ljudi koji žive samo tamo i sa tendencijom da će i to što ima otići. Tako da je to veliki, veliki problem Srbije. Spomenuli ste gospođu Uveka koja je vam jako pomogla, ako sam u stvari shvatio, na promociji ove knjige i ove priče. Je li tako? Marjolina Veka jednostavno je pomogla u tom delu što da nije bilo njene knjige, ne bi se nikad čulo ni za moju knjigu. Jer znate, kad Srbi napiše knjigu o stradanju Srba, to ovde nema neku težinu, ali kad stranac napiše knjigu o stradanju Srba, to dobija na težini i jednostavno Marjolina Veka kad je došla ovde da predstavi tu knjigu, neko se setio da tamo neki Dželetović ima isto knjigu napisanu o trgovini organima i oni su me pozvali, onda mi smo se upoznali, imali smo nakon toga nekoliko promocija i onda je ova knjiga krenula svojim tokom. Jednostavno, da nije bilo tog pravnog fakulteta i udruženja Nomokanon, ja mislim da ne bi se ni čulo za ovu knjigu. Posle te večeri koje smo tamo imali, odjednom ljudi se zainteresovali, počeli da čitaju, da traže. I to je knjiga koja traje 10 godina, znate. 10 godina, knjiga koja traje nesmanjenom žestinom, koja se traži. Evo i sada videli ste na promocijama. Mnogo je iza nas promocije i mnogo tog svedočanstva i tog medija o kome vi kažete da se... Da li nam upravo ta činjenica da postoje dobri ljudi, iako negde gubimo nadu da na tom zapadu i uopšte ima dobrih ljudi, ljudi koji su spremni da pogledaju istinu prvenstveno, jer ovo je priča o istini, priča o sakrivenoj i ubijenoj istini, možda pre nego samoj tragediji, iako je tragedija velika, da li nam ta činjenica daje nadu da ipak ima neke šanse za opstanak ovog naroda? Pa vidite, ja imam tu nadu i polažem mnogo u tu nadu da ne samo da ima dobrih ljudi, nego mnogo ima ljudi koji ne znaju šta se dešavalo tamo. Znate, vlade tih zemalja koje donose odluke o Kosovo i Metohiji, od kojih neki ne znaju ni gde se nalazi, a pod pritiskom priznaju to Kosovo i Metohiju, oni znaju šta se dole radi, ali narod ne zna. I ja mislim da bi jedan svetski film, a mi smo ako Bog da na putu snimanja takvog filma, mislim da bi on sve to promenio. Da bi, kad bi svet video šta se stvarno događalo na prostorima Kosova i Metohije, kroz ovu ljudsku priču, pazite, ovo je pre svega jedna priča o jednoj porodici, o stradanju njenom. Kada bi svet video to, mislim da bi ona nakazna tvorevina zvana država Kosovo prestala postoji istog momenta i mislim da bi usledio veliki broj povlačenja, priznanja te njihove nakazne tvorevine. Nije mi samo jasno kako država ne prepozna da je ova priča najjači diplomatsko oružje koje imamo danas, koji možemo da predstavimo svugde. I jednostavno mislim da bi država bila pre svega tako, ja bi trebalo da reaguje i da obezbedi sredstva za snimanje ovog filma. Nažalost, do sad se to nije dogodilo. Imamo neka obećanja da ćemo proći sada na ovom konkursu koji je u februaru mesecu raspisan. Sačekat ćemo i taj maj kada se znaju rezultati konkursa i vidjet ćemo šta se radi. Mi imamo zvanično od Kancelarije za Kosovo i Metohiju dopis gde mole svakog pojedinca instituciju da izađu u susret i da pomognu oko snimanja ovog filma, ali to je jedino što smo do sada dobili. Za ovaj film trebaju ogromna sredstva, ali mislim da bi svaki dinar uložen u ovaj film mnogo značio na menjanju slike Srbije u svetu i da bi to odradio jedan film mnogo više nego sve ambasade Srbije koje postoje. Da, to je izvesno, obzirom da ta diplomatska akcija nažalost nije praćena kvalitetnim, pa kao i u većini stvari, nemamo kvalitetne ljude na pravim mestima, to je veliki problem. Hajde da vidimo da li ste u pravu, ali
plašim se da će borba koja nas očekuje biti duga i treba biti istrajan samo i uporan u tome i onda neke rezultate da očekujemo, ali dobro. Neka bude borba neprestana, ali nemojte zaboraviti i činjenicu da nema čuda ako vere nema. Ako ne verujemo u to, to se ne može ni dogoditi. Jednostavno ja znam da će to biti tako, jer ono zlo dole, zvano država Kosova, je sazdan na srpskoj krvi, na krvi nedužnih civila, domaćina, seljaka, i zato znam da to ne može da traje, a mislim da je taj film to sredstvo da mi ubrzao malo tu priču. Ja moram da vas pitam, pa nije to jedina država koja je sazdana na srpskoj krvi, imamo država iz okruženja koje su takođe zidane na... I to mnogo, nažalost. Oko ove se vodi još borba ta, koja, kažem, neka bude neprestana. Jednostavno, ovaj put su se drznuli da uzmu nešto što ne može da se uzme. Znate, Kosovo i Metohija ipak je ono što ja mislim da je u genu svakog Srbina i silom koja traje 20 i nešto i više godina, 30 godina, oni pokušavaju na sve načine da to učine, ali jednostavno to ne mogu da urade, a pogotovo što vam kažem kroz ove promocije, kada mi kažu ljudi da im vraćam veru, da nije izgubljeno Kosovo i Metohija, meni to mnogo znači i svi moramo da poradimo na tome, jer ta vera je ono što stvara čuda. Ja moram vas pitam nešto što negde ste vi istakli u promocijama. Ja ste sam u konosti, mi smo bili sada na Kosovo i Metohije i onda kad smo se vratili, kad pričam sa nekim ljudima, drugarima, poznanicima i oni, vidim da je već jedan deo ljudi ovde ima taj stav, šta tamo, otkud ti tamo, ma to je gotovo, to je otišlo i tako dalje. Kažite mi, odakle vaša vezanost za Kosovo i Metohiju? Pa Kosovo i Metohija su moj zavičaj, a znate i sami zavičaj i uspomene, ne može niko nikada da vam uzme. Tegre, zavičaj u smislu rasti ste tamo, rođeni ste tamo ili vam je poreklo? Detinjstvo sam proveo tamo, najlepše godine. Mi smo otišli sa Kosovo i Metohije 74. godine. Zato što smo morali da odemo. Moj otac je proglašen za velikosrpskog nacionalistu, zato jer je jednostavno pričao šta će se događati na prostoru Kosova i Metohije. Kada je donesen taj ustav 74. godine, on je video i jednostavno upozorio je na ta dešavanja i jednostavno morali smo da pobegnemo odatle, jer smo ih pretili i zatvorom i izopštavanjem. Tako da mi smo na silu otišli. Ali jednostavno ja sam stalno dole i raspuste sam provodio i sve najlepše me veže za Kosovo i Metohiju. Znači, vi baštinite i puno pravo zapravo da pričate o tome, jer često se spočitava nemaš pravo, nisi odatle, to je sada moderno, nemoj da se ložiš i tako dalje. Znači, a ko daje nekome pravo da voli svoj zavičaj, ko daje nekome pravo da Srbin koji nije bio na Kosovo i Metohiji, jednostavno mora da voli tu Kosovo i Metohiju. Ja ne znam ko je mogao da pročita Gračanicu i Simonidu, a da ne voli Kosovo i Metohiju. Ko je bio u Pećarši, ko je video tu lepotu, Dečane, da... Ja ne mogu da vam nabrojim čega sve nema. Ali isto tako mogu da vam nabrojim u jednom pogromu da je 135 svetinja srpskih uništeno. Opet pred očima celog sveta. Opet zbog tog ćutanja. Jednostavno mislim da se ne reaguje na način na koji bi trebalo se reaguje. I Šiptari su pomislili onda da je to dozvoljeno da rade. A zašto ćutimo? Verujte mi da ne znam. Jednostavno, da li je ta politika okrenula toliko ljude, da li se svako o svom jadu zabavio u tom siromaštvu koji su nas okružili, nameću nam neke pogrešne vrednosti, nameću nam neke stvari koje nisu
svojstvene srpskom narodu, ni tradiciji našoj, ni kulturi. Naprimer? Pa, na primer, ove parade ponosa tih bolesnika, onda terena su u Evropu sa nekim pravilima koje su čudna. Zamislite jednog seljaka koji, na primjer, srpskog domaćina koji će morati da prijavljuje ako peče rakiju, suši meso ili što je nešto neprihvatljivo za naše pojmove. Onda pokušavaju da nam unište tu porodicu, valjda i sami primećujete. Ta evropska radna vremena da nema ručka zajedničkog. Taj ropski odnos u koji pokušavaju da nas tim dužničkim ropstvom koje nam stalno nabijaju na glavu. To je sve vrsta ćutanja, znate, ćutanje i što ne reagujete na mnoge događaje koje se oko svih nas dešavaju svakoga dana. Ološili smo i kao narod mnogo i jednostavno treba da doživimo tu katarzu neku. Jednostavno se vratimo sebi, svojim korenima, da poštujemo te vrednosti i tek onda možemo pričati o tome da se neće ćutati. Ovako su nam nametnuli neku priču, vidite, nametnuli su čak i osjećaj krivice Srbima, da smo mi krivi za ono što su oni isplanirali da se događa. Ne samo na Kosovu i Metohiji, svuda. I pokušavaju da nam nametnu krivicu da sam ja kriv što su oni bombardovali moj narod. Znači, sa bezbedne visine koji su gađali, bacali bombe sa osiromašenim uranijumom i meni neki Srbi kažu, pa mi smo krivi zbog toga što smo se ponašali tako. Ja ne znam kako smo trebali da se ponašamo to. Ili su nas oni bombardovali što je to dobro za nas. Tako da, ćutanje i danas, ćutanje u svemu, politika koja je ušla u sve pore života, ljudi koji ne razmišljaju više svojom glavom, sve je degradirano, sve je izokrenuto. Da li ste imali problema zbog ove knjige i te priče? Pa ne znam što znači problema. Ako su problemi da Šiptari prete i to, ja sam na to naučio. Mislim, poznajem njihov mentalitet, znam kakvi su. Nemam ja problema, meni je problem samo taj film koji sanjam da se snimi što pre. Ja znam da će on biti snimljen, ali znate, bio bi gorak ukus ustima kad bi mi taj film snimili bez pomoći srpske države. Mi već imamo neke ponude, jer su ljudi ovo prepoznali kao izvanredan scenariju, kao nešto što može da im donese profit. Ali meni bi bilo mnogo, mnogo žao da završimo taj film, a da srpska država nije stala iza toga. Ja moram da se pitam zašto, obzirom da je srpska država stala između nekih filmskih projekata koji su bili izrazito antisrpski. Pa upravo je to. I ja se izvinjam, mislim da je cijela kinematografija danas, prosto vi nemate možda na prste jedne ruke da nabrojimo u zadnjih 20 godina, kažemo, neki pronacionalni film, eto, ne mora biti srpski. Da, pa upravo je to dodvoravanje o kome ja pričam. To je iskupljivanje za neku krivicu koju nemamo. Neki misle da mi treba sad nekome nešto da prikaže, neka svaku, ja sam za to, neka svaki narod prikaže stradanje svog naroda. I neka se navedu svugde zločinci. Jer zločinac je zločinac. I uopšte ne vidim razlog zašto Srbija ne bi snimala filmove koji prikazuju zločine koji su vršeni na Srbiju. Znači, jednostavno, pogledajte te filmove o kojima vi pričate. Oni prikazuju Srbe u najgorem svetlu. Čak sam video filmove gde Srbi, ti koji trguju organima, Srbi koji potapaju hladnjače, Srbi koji jednostavno izgleda je tim nekim ljudima važnije da prikažu srpske zločine nego zločine nad Srbima. Neki drugi pišu o zločinima Srba sa punim pravom. A dajte da mi prvo vidimo naše žrtve. Da vidimo ko su te srpske žrtve koje su stradale. Jednostavno mislim da bi takvi filmovi morali da se snime, da se ne ponavlja ovo više. Pogledajte sprdnju sad po nekim
tim društvenim mrežama sa Jasenovcom. To je žalosno, upravo zato što nije prikazano ništa o tome. Što nisu prikazani zločinci, da se stalno ponavlja priča ko je to učinio te zločine. E, ja upravo insistiram na tome da se sve vreme optužuje međunarodna zajednica koja je dozvolila da se to radi na srpski narod na Kosovu i Metohiji. Koja je dozvolila da se ruše te svetinje tamo. I da se to jednostavno zna da su oni to uradili. Vi nemate ni instituciju, ni mesto gde to možete da im saopštite. Ali kroz umetničku formu, kroz filmove, prevedene romane, koji ćete poklanjati, ja kažem da je sreće, ovaj roman koji je preveden na 12 jezika, sam je preveden. Sam je naterao ljude da ga prevode. Ne uz pomoć države Srbije. Jednostavno, ljudi kupuju te prevode i dele svojim komšijama i prijateljima. Postavljam sebi pitanje, zašto država Srbije ne otkupi taj roman za sebe? Ja ću im dati besplatno pravo, ne koštam pa ih. Znači, daću im besplatno sva autorska prava za te knjige koje će poklaniti stranim ambasadorima, diplomatama, već kome treba. Zašto toga nema? Ne možete vi optužiti međunarodnu zajednicu za ono što je učinila nigde u Evropi u zvaničnoj instituciji. Ali jednim filmom, jednim romanom prevedenim i te kako možete. A mi imamo u rukama tu kosovsku tapiju, imamo tu istinu. I imamo te stradalnike koje treba makar dostojno da sahranimo, ako ništa drugo. E, to imamo, a na tome ne radimo i to je to ćutanje o kome pričamo. A da li mi znamo zapravo broj žrtava? Pa ne. Nažalost, Srbi imaju tu bahatu zaboravnost da to nikada ne znaju. I upravo ovim romanom ja insistiram na tome. Makar ovo odruženje kidam pomenih nestalih. Makar da imamo popisanu svaku srpsku žrtvu. I to je poenta te priče, jer znate, kad se tako ponašate prema žrtvama, kako živi da očekuju da ćete prema njima da se ponašate. Pogledajte odnos prema veteranima. Njima čak nameću i osjećaj krivice što su ratovali, što su branili svoju zemlju. To je to što kažem da je sve okrenuto. Jednostavno, vi u svakoj zemlji imate to, ali kod nas se ništa nije promenilo. Pogledajte sada veterane i setite se pripovetke Sreće to narod po Zlatini. U čemu smo odmakli? Ni u čemu. U čemu smo postali bolji? Ni u čemu. Malo pre ste rekli da ova stravična priča i nije jedna od najgorih i da kažem najtežih koje ste čuli. Da. Jel možete da kažete neku priču koja vas je dojmila, koja vas je dirnula tako strahotom i užasom koji su Šiptari radili na tim narodom dole? Pa ne mogu da izdvojim nijedno, mislim, toliko ih ima. Pogledajte samo ove koje su opšte poznate. 14 žetelaca u jednom danu. Opet pred očima međunarodne zajednice. Masakrirani do... Mislim da ste gledali svi slike. Porodice koje su izgubile mnogo članova, Kostić, na primer. Mnogo, mnogo stravičnijih priča ima. Jednostavno, moramo saznati šta se dogodilo sa tim ljudima. Moramo, znate, ne mogu ja sada objasnim to ni sebi, ni vama. Da su ljudi gledali kako im odvode najmilije. Odvodili su ih ljudi koje poznaju, njihove komšije. Znači, znaju imena, prezimena, odakle su, sve. I sve to kažete tom prokletom tamo umniku, umproforu, kvoru, kako ih već zovu sve. I ništa se ne dogodi. Znači, jednostavno, lov na Srbe je otvoren. Kad vi sa dokazima, sa imenom, prezimenom čoveka kažete to se dogodilo, nema odjeka, nema odgovora. Ja sad trenutno pišem jednu knjigu, već sam prešao polovinu, ja mislim neću, još neki detalji mi
nedostaju o Milošu Ćirkoviću, koji nije želeo da ode, koji ostaje u selu. I rekao, ja ostajem ovde da branim. To je izuzetan čin, jedan herojski čin. I želim to da zabeležim, jednostavno, u znak poštovanja za to što je taj čovjek uradio. Pisat ću i o nekim zločinima koje... Pisat ću o zločinu nad grobljima, na primjer. Znate, mi smo izgleda jedini narod koji ubijaju po nekoliko puta. Čak i groblja naša su uništena. O tome svakako treba pisati. O tome da su kovčezi leteli kroz vazduh od raketa. O onoj majci koja je zvala sina da joj se javi na groblju, nije mogla da nađe, da prepozna da je grob njenog sina, jer su Šiptari sve polomili te nadgrobne ploče i razasuli ih po celom groblju, da ne možete da nađete, se snađete. Mnogo ima stravičnih priča o kojima treba pisati, jednostavno, neki mi kažu, zaboravi, to prošlo je, ide život dalje. Pa nek ide život dalje, idite vi za životom, ali pustite nas, makar koji želimo da svedočimo o tome, i pomozite nam u tome. Makar tim informacijama i svemu što nam je potrebno. Jer znate, ne možete samo ići i ne osvrtati se šta je bilo iza vas. I ne poštovati te žrtve koje su pale. I jednostavno ja želim o tome da pišem. Želim da svedočim o tome. A što kažete, možda i to moja misija koju sam dobio od nekoga. Kažete mi, Veseline, slušajući vas i čitajući to što pišete, ja nekako uvek se zaplačem. Kako podnosite tu količinu tuge? To je ono što je meni isto jako interesantno kao pitanje. Kako je moguće da, kako da kažem, kako živite sa tim, kad znate sve to? Pa izgleda je taj odušak izbacivanja te tuge upravo ta pesma. Jer ja kad sam čuo priču od Nemca, taj bol je u meni tinjao toliko dugo, i te priče naknadno koje sam vodio razgovore sa njim, u momentu kad sam ja 2006. počeo da pišem tu poemu, ja sam je napisao za 2 sata. Znači, ja se i dan danas čudim da li je to moguće. I pitam sebe, 5 stranica A4 formata, znači velikog formata, napisati za 2 sata. Skoro smo u kolima pričali kad smo išli na promociju, da mi neko da da prepišem to, ja mislim za 2 sata da ne bih uspeo da uradim. A to je napisano za 2 sata, to je znači jednostavno izletelo iz mene. I možda je to što kažete, kad čujete takvu priču, kad je iznesete i podelite sa drugima, valjda vam je onda lakše. Znate, ja kad pišem romane, sad sam napisao 2 neka romana upravo zbog da izađe to iz mene, vi imate neki svoj svet. I ja uveče kad legnem, svi moji glavni junaci tog romana su tu oko mene. I za svakog znam kakav je, jer ga ja stvaram, dajem mu dušu, dajem mu život. I jednostavno kad završite taj roman, onda shvatite da te svoje junake dajete u ruke čitaocima, nekome drugom, ostavljate ih na milost i nemilost, i nekako vam bude to, ne znam, i kao rasterećenje, ali vam bude nekako i žao što ih ostavljate da sami idu. Kakav je osjećaj kada vidite Gračanicu u onoj bodljikavoj žici? Pa užasno, znači, i prvo kad vidim Gračanicu van bodljikave žice, je iskopaše ti oči lepo sliku. Večer jedne, na kamenoj ploči, znajući da ga tad ne vidi niko, arba na stijenu ožem izboči. Ali onda ide nastavak. Ali dirnuti rukom nije smeo. I to je dovoljno. Ali dirnuti rukom nije smeo. I neće smeti.
i ta bodljikava žica će biti tu dok li te okupacije. Čim prođe te okupacije, neće biti ni bodljikave žice, ni šiptarske dominacije, bit će opet srpsko, jednostavno, a Gračanica će i dalje biti tu, jer je ona stvorena davno, davno pre toga, stvorili su je pripadnici carstva, tako da je to nešto mnogo veće od, od svega ovo danas i pretrajaće sve ovo što se danas dešava i što nas okružuje. I to nije samo Gračanica, Pećaršija, Dečane, malo prepominjete Veliku Hoču, Zočište, Orehovac. 13 svetinja u tri mala se odseta. 13 kažu velikih sveta. 219 crkve je bilo sve vremeno tu, u tom regionu. Crkve, da. Da. To je ono što mi imamo. Znate, pogledajte, o filmovima smo pričali malo pre. Pogledajte Amerikanci koji vladaju tom filmskom industrijom, koliko oni tema napora da ulože, da smisle nešto. Koliko mašte da upotrebe. A mi sve ovde imamo. A ne snimamo filmove o tom. Zamislite vi scenu, jednu Gojkovicu mladu, koja treba dojke da izbaci da bi dete mogla da... Samo to traži, ništa više. Zamislite Ćele Kulu, zamislite sve što imamo. Ne pričamo o tome, ne dajemo u svet. Ovi nemaju ništa. A ceo svet gleda njihove izmišljotine. A ove priče koje mi imamo, koje bi ceo svet želeo da vidi, mi to ne činimo. Možda što smo mali, ali ja pre mislim da je to nehat, nemarnost. A zašto mislite da bi svet želeo da ih vidi? Pa zato jer su predivne priče. Zato jer je nešto što ima tu dušu. Koliko ljudi bi shvatilo žrtvu, svesnu žrtvu i svesno davanje majke maloga Milana u toj priči, kada se ona ubija nakon silovanja. Ona brani čast. To je boj. Znate, vi treba u filmu da objasnite, i ovaj naš film to treba da objasni, i šta je tradicija i šta je kultura srpskog naroda. I ovo s čime se danas ismevaju sa viljuškama na dvoru uopšte nije smešno. Znate, mi smo to imali. Oni nisu. I oni potežu te priče da se mi sami smejemo tom. Mi smo imali carstvo. Mi smo imali istoriju. Ginuli, stradali. Upravo za odbranu hrišćanstva. I jednostavno tu Golgotu koju smo mi prošli, koju niko nije opisao na dobar način. Pogledajte taj krv, prelaz preko Albanije, pogledajte taj povratak, taj Vaskrs Srbije. Amerikanci imaju te Indijance i kauboje. I oni su snimili više filmova o tim Indijancima koji su samo puškarali između sebe, da bi opravdali, i oni to snimaju da bi opravdali genocid koji su izvršili nad Indijancima. Ali mi koji imamo mnogo veće priče od svega toga, jednostavno zato što smo mali, valjda, pa ne možemo da ih iznesemo svetu. Ali, kažem, danas je vreme te globalizacije i upravo bi trebali na taj način, pošto je kroz društvene mreže dostupna priča svaka, trebali bi da neko u ovoj zemlji razmisli malo o tim pričama i da se to plasira. Ne pričam samo o mom filmu, ne već o mnogo toga. I još jedna stvar da vam kažem, koja je veoma važna. Nama su već nudili pare za snimanje ovog filma. Znači, ovde je bio baš u Poeti, gde vi sedite, čovek koji je rekao sredstva za film su obezbeđena 5 miliona evra. I tražio je, uslov mu je bio da se ne pominje
da su Kosovo i Metohija u pitanju. Mi smo to odbili. Tu priču kad sam ispričao gospodinu iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, on mi je rekao da je i njemu ponuđena ista priča. Da finansiraju Gazivode, znači samo da se ne pominje da je srpska baština. Tako da ima neko s druge strane ko radi za njihovu priču, a s druge strane imamo nas koji ćutimo. I koji imamo priče, a ćutimo o njima. Sami ste spomenuli pripovetku Sve će to narod pozlatiti o tome da mi nismo u odnosu na tih 100 i nekih 40 godina mnogo uznapredovali. Pa onda moje pitanje je na osnovu čega mislite da će se sada nešto promeniti ako se nije u zadnjih 150 i više godina promenilo i ako je nama mentalitet jednostavno takav da nije nama sada NATO ili ne znam kako zovemo to nametnulo da mi se smejemo sami sebi da vodimo da pratimo pogrešne vođe, pa besmrtni Domanović je o tome sjajno pisao, njega kad čitate on je apsolutno aktualan već 100 godina unazad. Pa to upravo ovo zatiš o čemu ja pričam sada. Doživjeli smo taj komunizam koji je po meni najveće zlo koje srpski narod mogu da žive. Preskakanje i sist... Vidite, drugi narod su imali jednu tendenciju tog razvoja. Znači, i njihovog. Gde se znao red. Pogledajte okruženje naše. Svi imaju podatke o svojim stradanjima jer jednostavno nisu toliko stradali kao što smo mi koji smo bili tu na prvom delu. I potrebno nam je vreme da osnažimo, da ojačamo, da se vratimo tome što kao srpski narod imamo. Mala zemlja koja je dala toliko velikih ljudi ima u sebi ogromni potencijal. Valjda se upravo zato i iznedre iz ovog naroda takve veličine, jer smo takvi. Jer imamo taj gen, imamo taj mentalitet što je duboko usađeno u svakom od nas. Jednostavno nam treba samo možda tog vremena i tog sistema. Meni taj sistem nedostaje strahovito koji mislim da nemamo svih ovih godina. Znači, koji drugi države imaju, gde se zna uređenje, gde se zna sve funkcioniše, šta god da se desi, taj sistem radi. Jednostavno mislim da mi još nismo došli do tog sistema i da će nam još dugo trebati do njega da dođemo. I mislim da nam je to najveći problem. A da li postoje želje da se dođe od tog sistema? Vidjet ćemo, valjda. Za naš zemaljski život, evo pogledajte, 30 godina, vrtimo se u krug u tim krucijalnim prevrenjima, nismo se ni našli, ni snašli. Očekivanja su ostala očekivanja. Vi ste u toj temi, polako da privodimo priču u kraju, prema vašim saznanjima, 2010. je li tako je počela priča malo više o žutoj kući. Sami ste spomenuli jednom, jednostavno ta se priča nekako sklanja, svedoci se eliminišu. Imate li neka saznanja dok li je ta priča stigla? Će li neko biti procesuiran, obzirom da je tu priču, koliko znamo, vodio Hašim Tači zvani Zmija i njegova ekipa? Naravno, sigurno su to bili umešani i drugi. Pa vidite, ovo o čemu ja pišem 2006. godina, znači kad se... Ovo je jedan događaj koji sam ja opisao. To nije ta trgovina organima za koju se kasnije saznalo, znači ovo je samo jedan usamljeni slučaj za koji se čulo. Ta priča počinje jače, ja mislim baš kako ste rekli, 2010. godine kada je Carla Del Ponte objavila i Dick Marty i onda je ceo sve čuo za to, ali jednostavno su zataškali to. Jednostavno je taj ulog ogroman, oni su mnogo uložili u taj svoj projekat Kosova i Metohije,
koji je njima iz ko zna kojih razloga i kako važan, pričamo zapad o velikim silama, i jednostavno kad su počele te priče koje ruše taj njihov projekat, oni su učitkali sve ljude koji pričaju o tome. Tako da kogod se drzno da progovori, jednostavno on je učitkan. Kažem, nas ne mogu da učitkaju jer jednostavno pišemo o svom narodu, o braći i sestama. Marilina Veka u Italiji isto ne može da prođe sa pričom o italijanskim vojnicima koji su stradali na Kosovu i Metohiji. Sve se zna, ali se ćuti. 3428 vojnika zapada tog je zaraženo, stradalo od radijacije. Jednostavno, svet neće da čuje tu priču, jer bi se ta priča povezala sa događanjima na Kosovu i Metohiji, sa Srbijom, šta je sve bacano na nas. Ko zna šta su sve eksperimentisali, ko zna koje je sve zlo je bačeno na nas u vidu toga. Meni je stric, rođeni stric, umro u roku od 6 meseci, pojelo ga, znači nešto. On je samo otišao da vidi tu bombu, da je očisti njivu. I čim je prišao toj bombi, posle 6 meseci je nestao. Znači, to su značenja. Ja sam čuo svakakve priče, ne smijem sad ni da pričam o tome i kako se deca rađaju u Šiptara i kod Srba na Kosovu i Metohiji, tako da upravo treba potencirati te priče, sazna to što se dešavalo. Ali ne možete protiv tog sistema. Jednostavno morate biti uporni, ponavljati stalno i pričati. Znači, prema vašim saznanjima nije se nigde odmaklo te 2012. godine kada je to pokrenuto? Pa vidite, neće biti ni što se tiče svedoka, iako Šiptara zna to. Tu neće biti svedoka. Oni ubijaju svoje izdajnike i samo u slučaju, ceo sve zna, u slučaju Ramuša Haradinaja na suđenju je 9 svedoka nestalo, ubijeno. I to svi znaju, mislim, to je uopšte poznato. Za onog Rockefellera cela svetska javnost zna da je promenio 9 srca. Niko se nije zapitao čijih. Niko se nije zapitao gde to može se kupi srce. Nemoguće da on jedan dobije 9 puta od donora. Donora srce, znači daje neke pare. Ali nikog to ne zanima, to prolazi pred svima nama olako. Kažite mi, znate li možda kako se kreće sada jedno srpsko srce na tržištu? Ne znam, ja to nisam nikad izučavao, ni istraživao, ali vam kažem, bili ste na promociji, prilaze mi ljudi koji su svedoci toga i mnogi su mi rekli da su cene organa pale u to doba nekoliko puta. Znači da je ponuda odjednom bila mnogo veća. Onda ovi moji prijatelji iz Rusije koji su preveli moj roman, on je doživao tamo 3 izdanja, ja sam svima dao besplatno autorska prava svim prevodiocima samo da bi se ta istina širila. I oni mi kažu, otac Protojerej Aleksandar Torik, koji je napisao knjigu Flavijan, možda ste i čuli, on je pročitao moju poemu i plakao je. I pitao me da li može to da objavi, normalno ja sam mu dao. I onda mi je on rekao, kaže, uza sve veliki bol ove priče koju nosi, jedan od razloga što smo mi objavili u Rusiji je taj što sumnjamo da se ovo isto dešavalo ruskim vojnicima u Čečeni. I izgleda to, ta trgovina organima je uzela maha širom sveta i pitanje sad i u tim ratovima šta se zbiva i širom sveta, ne samo u Srbiji. Nažalost, mi smo imali tih ratova mnogo koji su nametnuti ko zna iz kojih razloga. Mislim, meni nepoznatih, a zna se njima dobro zašto su to radili i kako. Neka poruka za kraj? Pa kao naš pozdrav poete, mogu kao pesnik da poručim.
Vratit ćemo zemlju svetu, dogodine na Kosmetu.